u ovakvom polarizovanom društvu morate da birate stranu, jednu ili drugu. Dakle, ili ste za Rusiju ili ste za NATO. Ja ne znam koliko puta sam rekao da mislim da je za Srbiju najbolje da ne bude članica NATO. S tim u vezi, ne mislim da ona treba da bude protivnik NATO. Nikako. Niti neprijatelj NATO. Dva put nikako. Ali, uvek kada je Srbija bila neutralna, i tokom Krimskog rata, i pokušaj na početku Drugog svetskog rata, dakle, kada nije i tokom nesvrstanosti, uvek je naša pozicija bila mnogo bolja nego kada smo uludo ili suludo birali stranu. Postoje situacije kada nemaš izbora. Prvi svetski rat, kada te napadne Austrougarska, šta ćeš da radiš? Moraš da se braniš. Hvala Bogu, to sam u jednoj emisiji rekao, hvala Bogu, taj proces formiranja balkanskih država se završio povoljno po nas. Formirali smo slobodnu i nezavisnu južnoslovensku državu, što nam je i bio cilj. Ne mogu da kažem, izletao sam se pa sam rekao, desio se happy end. Zbog milionskih žrtava koje su pale. Ali srećna je okolnost da se tako desilo. Jer postojala je varijanta da Balkan oslobode Austrija i Rusija. Kukala na majka onda. Nema ništa ni od nezavisnosti, ni od slobode. Tako da je, zašto NATO? Zato zbog naše istorije, zbog emocija 99. i tako dalje. Dakle, ne. Ali to što ja kažem ne NATO, ja ne kažem u istom tonalitetu kao i ove rusopatofile. Da ja sad čekam neki ODKB, BRICS, Ruse na Dunavu i tako dalje. Ništa od toga. Ja sam politički i vrednosno blizak NATO državama. To da. I zato me mrze ili ne podnose ova druga strana. Ja to ne krijem. Ja ne kažem ne NATO da bi se bilo kome ulagivao. Ne, ja jasno govorim svoju poziciju. I to se može videti da mene niti plaća Hill, niti me plaća Stoltenberg, niti me plaćaju nevladine organizacije. Ne, ovaj stav je proizvod mog promišljanja. Istorijskog, političkog, geopolitičkog. Dakle, ne u NATO, ali da budemo partneri i da ličimo na NATO države. Šta fali Slovačko? Što već jeste tako slučaj. Realno, da, ali ne dovoljno. Ali pa ne kako, dovoljno. Nema dovoljnije od toga, ja mislim da je sledeći stepen bukvalno članstvo u NATO. Ne, što se tiče partnerstva, što se tiče mir, formalno da. U tome ali ja govorim da treba da ličimo na NATO države. Ja ne vidim šta fali. Pa pazi sad i ova kupovina Rafalama, da to mi smo već pričali na kolegijumu. Evo ti primer Poljske. Juče gledam utakmicu Austrija-Poljska. I uhvatim sebe, onako baš iz srca navijam za Poljake. Jer sam čitao 19. vek i odnose Srbije i Poljske i tako dalje. I gledam, imao sam i devojku Poljakinju nekada. I njoj sam, mislim, tada rekao. Ovo je, može se reći, ovo je jedan od, a ja kažem, obnove zlatnog doba Poljske. Vi imate nezavisnu, slobodnu državu. Vi ste u Evropskoj uniji. Imate jake saveznike. O kom peru, ti sad to govoriš o svojim ličnim razmišljenjima dok si gleda utakmicu ili šta si pričao sa devojkom? I sad, pred 20 godina. Pred 20 godina sam joj to govorio. Dakle, baš u tom periodu je Poljska ulazila u Evropsku uniju. Da. Pa vidi koje saveznike imate. Dakle, nemate više opasnost da će vas deliti, ne znam, Nemci, Rusi. Znači, upoređuju vas, pošto je Poljska na svoj način učestvovala u invaziji Iraka, dakle, Amerikanci vas dižu u nebesa, govore o vama kao o liderima nove Evrope, pošto su se zamerili sa Francuzima, Francuzi su odbili i kritikovali invaziju Iraka. Dakle, vi ste sa Amerikancima, pobratimili se. Dakle, imate jake saveznike, ekonomija vam cveta, ima vas, ne znam, 40 i nešto miliona, nezavisni ste, suvereni ste. Ali i klerikalni. To šta su, to je već njihovo, ta unutrašnja, to se meni ne sviđa. Evo, klerikalni su pa su sad liberalni. Šta će da demokratija funkcioniše? Oni su svoje klerikalce na izborima pobedili. I sada na evropskim izborima takođe potvrdili tu pobedu. Dobro, to je sad jedan trend, da. A koji se može očitavati u konotaciji ukrajinskog... Dakle, slovenska država koja prati evropske trendove, to je najveća slovenska država posle Ukrajine, ajde da kažemo i Rusije, njih 40 nešto miliona. Sad će ovaj reći, ali oni su katolici. So what?
katolici su pa šta? Pa mi smo s katolicima živjeli 80 godina u istoj državi. Da, dobro, ima jedna determinanta tu koju nisi pomenula, to jeste ta granica sa Rusijom i to što je Amerikancima... Pa dobro. Velikom interesu da oni budu imaju Česi granicu sa Nemcima. Pa dobro, da, ali ipak su... Jel mrze Nemce? Česi. Pa to je druga stvar, Poljaci, Boga mi Poljaci. U redu, kažem Česi. Pa, što Česi sad ne mrze Nemce? A imaju granicu sa njima. Pa evo, ponudi mi odgovor. Zato što su ljudi normalni. Vi možete da shvatite da su ljudi jednostavno normalni. Znaju gde se nalaze, znaju koji su im interesi, prate te trendove što smo rekli što je za male ili malobrojne narode jako bitno. Pazite, šta su sve Nemci radili Česima, ne samo Nemci, Austrijanci i tako dalje, i toj Šleskoj oblasti, i ratovi vodili i tako dalje, i tako dalje. Češka nije imala svog kralja ni svoju državu stotinama godina unazad, slično kao Poljska. I šta je danas Češka? Šta je danas Češka? Gde je Češka? Pa sad naši klerikalni gledalci reci, danas je Češka na, ono, perjanica ateizma i transgenderizma. Hvala Bogu, pa to je. A zašto je to tako? Pa zašto je napredovala nauka, zašto je napredovala racionalizam, zato što je napredovala, zašto su napredovali neki standardi u razmišljanju, u ponašanju, u životu itd. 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 Pa to su sve perspektive gledanja. To su sve perspektive gledanja. Mi prije ta perspektiva, ali s druge strane, kada kažeš Poljska, onda dobro. To kažeš to je njihova stvar. I sad kada poriješ te dve zemlje u tom... Da, ovde se meni sviđa, ovde se meni ne sviđa, ali to je već stvar ukusa. Kad vi imate pozicionirane države koje prate evropske trendove, pa po Bogu, Srbija je pratila trendove u 19. veku. Srbija je pratila trendove i zato je bila svetionik na Balkanu. Da. Zato su gledali Bugari u nas, zato su gledali pa i Grci u nas. 60. godine ja sam gledao neku ponudu sporazuma kneza Mihajla i Grka. Duplo više vojnika je Srbija trebalo da mobiliše za rad sa Turskom od Grčke. Znači, mi smo bili glavni partner u tom Balkanskom savezu. Sad to je knez Mihajlo, kakav god da je bio što se unutrašnje politike tiče. Što se tiče regionalne politike, on je bio regionalni lider. Oni su gledali i Hrvati, i Crnogorci, i Grci, i Bugari, i Rumuni. Jer je Srbija pratila trend. To znači bolesnik na Bosforu. To znači idemo ka Evropi, idemo evropske standarde da pratimo, idemo da tražimo saveznike na zapadu i na istoku ako možemo, ali znamo gde su nam smernice. Ajde. I zato je Srbija tada bila, ajmo da kažem kroz 19. vek, svetionik na Balkanu. Nije bilo idealno, ali upoređujući sa ostalima, dakle, mi smo zaista bili na jednom zavidnom nivou. Zašto smo sada ovakvi? Pa ljudi, sve što je neprirodno ne može da funkcioniše.